Pa gledajte, da bi se amandmani praktično usvojili, amandman se podnosi jedan dan pre početka rada Skupštine. I predlog za dopunu dnevnog reda 48 sati. Znači, mi ipak za predloge za dopunu dnevnog reda nešto smo mogli da pogledamo i da resorno odelenje donesemo neku odluku da li to može, da li je pravno moguće ili nemoguće. Ali za same amandmane, znači, nismo imali mogućnosti da nešto više kažemo o njima, već smo govorili na samoj sednici. Mislim da su i amandmani i dopuna dnevnog reda bili vrlo slični. Jer ako se nešto usaglasi na vreme, ako se usaglasi, pogotovo ako je u pitanju minimum sredstava, gde je već nešto poskidano i gde nema dovoljno sredstava za neko najnormalnije funkcionisanje, mislim da predlog koji je davat za smanjenje još smanjenje sredstava da nije bio u redu i zato normalno i nije prošao. To je jedan jedini razlog koji postoji. Znači, tu ne postoji ni partijski, ni, ne znam, ni ljudski neki razlog da se ne bi usvojilo, međutim, čisto iz razloga zbog nedostatka samih sredstava, jer poznato je da ovo je oko 200 miliona umanjenje budžeta za razliku od prethodne godine, sada već prethodne godine. Mislim da su to ogromna sredstva, ne samo za Pirot, i za Niš i Beograd i tako dalje. Da smo imali ta sredstva, mogli smo o mnogo čemu tome razgovarati. Bio je tu jedan zahtev za osnivanje fonda za privredu, ali to nije baš tako jednostavno daj da osnujemo, pa ne znamo šta ćemo sa njim, ili da li imamo pravo ili nemamo pravo. Znači, treba dobro razmisliti, treba sve postaviti na pravnom osnovu i onda tek prihvatiti ili ne prihvatiti. Inače, sednica po meni je sasvim bila u redu, kažem, uz par toliko možda nekih nesuglasica između gospodina poslanika i predsednika opštine, što sam poslanik mislim da nije u pravu da tako nastupa, jer ipak on je 12 godina poslanik, a nije doneo ništa u Pirot, trebao bi sam sebe prvo da zapita, pa da onda komentariše o nekom drugom.